Ćao picuri, mi smo BMC, kako BMC. Se zove, evo nas na snimanju spota za pesmu Šapoti vetra, koja će biti tamo nekad pa 20. januara, album izlazi isto tako do 20. januara, ovo je 16. dan snimanja, ovo je naša pivačica Nancy, Mire, ovo je Čalac, Čalac, a.k.a. Debeli čvar. Šalje se, ovoj, ništa, čekirajte nas, pratite nas na Twitteru, BMC, motherfuckeri, yeah. Idemo sad snimamo u gradu neke delove, pa ono vidjet ćemo se tamo, ajde vas.